I pozdrav ljudi, danas treba da polomim sve kosti. A gledajte ovog, moj čovjek kako se kreće, kako da nema ić koske, znači. I pozdrav ljudi, danas treba da polomimo sve koske, ali ja očigledno nemam koske, znači pogledajte kako hodam. I da skočim tu, bacite svi like, subscribe i da li ste da to uradili, skačem, bama. Idemo. Opa, već sam polomio nekoliko kosti. Opa, sam se udario. Opa, i ja ljudi, šta je ovo, i ja ovo. Sve kosti sam polomio. I sad idemo ovako da se slomimo. I dobili smo koliko para? 116. Idemo da upgradeamo ovo. Više ne možemo. Idemo još jednom da skočimo. Ljudi, šta je ovo? Jao. Ja sad zaradio sam više para nego prošli put. Da, zaradio sam više para nego prošli put. Da, ljudi. What? Što? Ja. Pio. Jao, sve sam polomio koske. Jao. Au. Ne. Ljudi, bacite svi jedan ogroman like. I ljudi, hvala vam na onom videu gdje sam imao Stella, Brainrot i Minecraft. Hvala vam na toliko gledanosti, znači imam mnogo pregleda. Znači hvala vam na tome, hvala vam na lajkovima. Znači ostavite like na tim videima. Idemo sad da se bacimo. Ajde. Ne. Ovo je duži put. I tu će poviše da se polomi. Ili isti put. O, ljudi! Šta je bilo ovo? Dobio sam. Ali ne, ču. Ljudi, ovo će biti kratak video. Od sutra ljudi, ide daily. Aha. I verovali ili ne, možda sutra izbacujem 2 videa za redom. O, ljudi, sad sam gold. Sad ću skupljati više možda. Da, 3 multiplayer. Aju. Ljudi, šta je ovo? Polomio sam se. Au. Puta 3. Ne, score. Pa ne može. Ljudi, zašto me... Ljudi, sad imam 2 glave. Sad ja imam 2 glave. Oho, eto. Ne daj mi Robuxe. Sad mislim da ću skupljati više para.
Mislim da ću skupljati više para. Tako da. Ljudi, bacite svi like, subscribe.